sam do bio seansa da odnesem papire, sad se vraćam kući, ja kao proći ću kroz ovaj kvazi park što su napravili kod Spensa, mislim da je toliko mala površina. Sa par strana su ivičnjaci, znači ne može baš tako lako da se uđe, a kad sam ušla tamo gde nema ivičnjak, mislila sam da snimam, ali nisam snimala. To je toliko nezgodno, taj šljunak, ja sam mislila da je to nekao lepljeni šljunak, ali ne, to je samo šljunak nabacan na neku plastiku, mrežu od plastike i to je toliko nezgodno. Ja imam jaka kolica pa sam uspela da pređem, ali zanosi baca. Neko ko ima manuelno ne bi se dobro proveo, ili neko ko ima slabije električno, tako da nikako ne preporučujem da se tamo ide. Žao mi je što nisam snimila o sledećim britanskim emisijama, vidjela kako se, na primer, šljunak meša sa nekom kao smolom i onda to bude čvrsto, a propušta vodu i nekako sam naivno pomislila da su ovi naši to uradili, da prosto bude funkcionalno. Ne znam, to je toliko, kao i sve ostalo, sklepano. Ivičnjaci su katastrofa. Tamo na sredini gde je bila ona, kako se zove, česma i one džanje, to je tako sve nešto, uopšte nisu ivičnici uređeni, neki gde su veći, negde manji, Bože me sačuve, kao da je neko na praksi radio, pa da je na praksi radio bolje bi radio, a ovde sa strane Spensa su izdignuti ivičnici, slikala se, mislim, nije zgodno. Nisu onako baš jako visoki, ali nisu ni mali. Ali kretanje po tom šljunku, nisam umorna, kao što ja sam vratila bi se da snimim, ali me i to treskanje pogoršava simptome, pa reko idem kući, a sledeći put budem izlazila baš ću snimiti.